Pozdrav mili moji, evo nas 3. april 2022. Ruma, Vašar. Došli smo da vidimo šta ima novo, vidimo da ima novih cena, nove robe. Sad, dalje u prilogu. Koliko komad? 10. Kupili smo ova 2 diska. Ajde, ostavim tu pa. Može. Pa može biti očito. Daj ovo. Ovo je od Regenta. Aha. Poštio internet. Ovo ne pasuje. Ok, par. Ovo su po 100 evra. Nemaš ti donešenje. To od mog kolega što nosi, dao mi je da mu prodam. Ovako viš kako je to odvojeno, to je njegovo. Tako da su i cene onako ne švapske. A juče si bi. A nije moja, jebe. Eno gaza s onom belom kapom od njegove. Pa vidio si je, jebote. Da će tu koji je. Pa vidio si je u kuću kod mene. Gdje? U Hrvatskoj? Ne. Nisam ga to tako da Može za 10 evra. No. Evo ti skroz. Može li se? Dobar je ležaj, dobar. Maš, koga šiš? Sad treba staviti ruke da se uzme ključ.
Ovo su diskovi od 757. A glas ti je... O, gdje si Markelja? Gdje si? Šta se radi, bre? Gdje je najstariji od Tu sam. Evo ga, stigao je. Inače, šta se radi? Evo dečko. Taki hoćeš? A? Ali imaš samo to. Koliko je to? Koji? 50 €. Koliko? 50. Ne znam ova lampa. Ovo je lampa. Kako sam imao? Ja. I pusto što sam radio. Pa to ti kao mnogo. Nije to mnogo. Ja, preko su ono. 15.000, to nije mnogo. Tamo na kaferi za kurac nije sve još, ali neka izbačena. Izbačena neka bez veze. Neka izbačena na kaferu. Oba. Evi ga, ispadaše papiri. Uglavnom mašinica ne izgleda loše. Marku se svidjela, dao bi prednost njoj u odnosu na tafe, recimo. A sad je rekao to. Iskreno, mnoge neke stvari ko što je radio i dobro ovdje nema klimu, ali neka ventilacija varijanta. I da, 4 brzine su. Menjač je neobičan. Ne mogu ništa da kažem drugo, moram da se naviknem na to. Dobro, ove kao napred nazad, ovo je low high, brze spore, malo je tu, ne znam, neobično, ne mogu da kažem da je loše, ali mi se ne sviđa. Ovo je pritisak ulja, ja mislim. Ima i ovamo neke varijante. Ali eto. Dobra stvar, imam na primjer novi gas. Ne znam, onako zanimljiv je traktor, morao bi da isprobam da vidim šta i kakav je. Ovdje su stavili neku pikslu kao nešto prišapljeno. Ma dobro. Jeftino je, tu je hidraulika varijanta. Nije pretjerano skup traktor, tako da... To je to. Može još, možda A, gospodine. Sad ćemo, to nam i treba. Evo, kolega upalio mašinicu. Evo malo zanimljivije mašine za naše uslove rada. 584. Evo duva napolje, strašno. Da uđemo ovdje malo da... Ono što mi se ne sviđa koji na onom prethodnom varmatraku jeste položaj pedala. Ali dobro, evo vidite sad, ja sad moram ovako nešto da izmišljam neke položaje. Ali dobro. Generalno, kad se čovjek navikne, lako je. Varijante je neki prekidač kao u autu. Onako malo klasičnija instrumentalna, evo vidite.
Upravo smo u pregovorima da radimo recenziju ovog traktora. Možda ne ovog baš modela, ali Armatraka sigurno. Tako da vidjet ćete to u budućnosti. Ovo je meni najjači, znači kao da je neko uzeo markere one za pisanje i stavio, znači ne znam zašto je baš ovako stavljeno, moglo je da se reši malo da izgleda lepše. Iskreno nisam zadovoljan s ovim, ali funkcionalnost je na nivou. Neću sad to da pipam, nisam da ne pokvarim nešto. No ovdje je malo reduktor, nešto ispod sedišta, ali dobro, ajde sad. Nebitno, to ću pričati kad bude recenzija. Menjač je u odnosu na onu malu pre Mahindru što sam vidio, menjač mi se mnogo više sviđa. Iskreno, malo su hodovi precizniji, ali dobro sad, ovako. Pa jeste reverzer u traktoru 60 konja i ovaj traktor košta, ja mislim da mi je Siniša rekao da košta 19.800. S obzirom na današnje cijene i poskupljenja, uopšte nije mnogo. Kvačilo kardana, ja bih rekao, to je kardan i ručna košnica. Sviđa mi se kabina, dosta prostorna recimo u odnosu na nekog, pošto ovaj traktor ima 58 konja, možda ga prvo s 58 makom. Ovdje možda sedne jedno 3 Ivana. Baš je onako, i ovdje verovatno nije predviđeno da se sedne, ali je moguće da ovdje ko ide sa vozačem, može da sedne. Za sad to je ono što vidim. I ono što mi je prvo odmah zapalo za oko je što se ova prednja šoferka može da otvori, što mnogo znači u nekim slučajima. U ovom traktoru sam se već snašao u odnosu na onaj Steyr i Armatrak veliki, jer su jednostavno komande onakve na kakve sam ja navikao. U stvari nisam navikao baš na reverzer, ali je intuitivno, čim sam seo, bilo mi je jasno šta je i kako je. Ovo su neke kontrole električnih, da kažem, stvari, neka svetla, migavci i tako dalje, brisači. U principu to je to. I normalno može se otvoriti zadnja šoferka. Ovdje su ova stakla ovako, ovo je malo zakrivljena, onako dosta preglednosti ima. Zanimljivo, osim nekih stvari koji sam već napomenuo, kao što su položaj pedala i ova ovdje zavučena ručka i ovi markeri, ostalo mi se baš sviđa. Eto. Ali dobro, na neke stvari se čovjek može i navići. Tu je i nožni gas, isto standard, ali eto, zanimljivo je. Nema ništa toliko specijalno u ovom traktoru, da se još pokaže. A ovo je jedan običan traktorčić za 20.000. Ovaj traktor, kao što vidite, nema klimu, ali ima neke ventilaciju, grejanje, hlađenje. Uglavnom, makar je zimi, dobar za grejanje od motora. Ako na frižideru, a? Šalim se. Jedan je agregatiran ovdje, jedan hidraulika drži ovako sigurno pola sata kojih sam ja ovdje, traktor nije paljen, nego eto što kaže drži u vazduhu. Kad bi kupio prvo što bi skinuo vjerojatno elim, ali dobro. Ništa momci, pozdrav! Vidimo se! Aj, krompira. Kompir. Ti kapno. Dobro. Lijem to naći? Dobro. Ruke. Može kako. I kak su lijepi. Domaći. O, koja je rasa ovo, ja se ne razumijem. To su Azijati. Aha. Alabaj linija sa medveđom glavom. A baš su lijepi. Pošto ti je ovo jedan? 80. Ha, evo, ajde, može. Baš je lijepo. Marko gleda Zetora.
On ima Štajera 160 konja. Dobra mašina, a? Dobar ovaj, a? Mrcinda, a? 70. Ovo je u dobrom stanju, nije loš čovjek. Nije baš los, ima godina, ali... Pa dobro, ali ne izgleda loše. Koliko li je? Osam i po. Pa dobro. Sad su cene otišle, jebi ga čovjek. Dobra mašinica. Aj, krunač, viš. Presa neka. John Deere. Ovo je štorio lepo stanje. Lepo izgleda. Zdrave kutije. Sve je zdravo. Dobre kutije menjače. Lepo menjač. Vidiš ove prednje gume, to dugo godina. A dobro, nema veze. Odustali su, reći. To je taj motor. Kaže čovjek 7.000. U dobrom stanju. Mislim da će se prodati. Za polugu sam ovdje. Koliko pare? 600. To je 600. Tupanjac. Spremači. Drljače. 16.000. Ovo je to. Je li ovo FM Boljevac? To ti je za batu. A batuje. Ne moratorij. Ovaj ti je Ovo je Marko što Jeste, tako je. Jeste. Gle isto skoro. Kako je to varljivo. Vidite, a reci mi, IMT. 120. Onaj zadnji crni. Ovo, taj jeste. Koja je to, kafa? Nije, ovo je, to je njihovo lično. Na njihovo. Četiri, šest, osam je mera, je li tako? Imaš li šrafova? 250. Uj, već otišlo to toliko. Koliko? Mnogo. U Evropi imate dva velika proizvođača čelika, ajde tri. Jedan imate Kineze koji su sad kupili Smederevo, imate US Steel, oni su kupili u Slovačkoj, u Košicama. IMT Boljevac. A sve ostalo je ThyssenKrupp. Cene su ThyssenKrupp je kupio otišle svega. Šta ćemo? Tako je kako je. A šta ti je ta jeftinija? Aha. 200.000 su ovako. Sutra to neće biti. Milanac. Znaš? Uzeli smo, sad smo naoružali, imamo mi ovaj... Ima i sadnica. Sad je sezona. Ima i kreveti, i stolovi, svašta. Nameštaj. Evo, mili moji, završili smo naš boravak na Vašaru. Ozebli smo hladno, duva mnogo jak vetar, tako da čini ovih plus 4-5 stepeni kao da je minus 10. Zaledili smo se, ali najviše od svega ne ledi toliko hladnoća koliko lede cene. Kad uporedim ja cene od prošle godine, neke su čak i 3 puta veće. To više nema mjere i više ništa nije normalno. Ti ne možeš više da znaš da li je nešto skupo ili jeftino, nek samo da li ti treba ili ne treba i onda prošetaš pa proveriš, vidiš koje su cene i uzimaš. Prošli Vašar dizna za prskalicu mesingana bila 60 dinara, danas 100. Mjesec dana. Matica, šraf koji drži nož na rotacijnoj kosi bio 200-250 dinara, 438 dinara. Stvarno da čovjek ne može da veruje, pa to je skoro duplo.
Eto, noževe sam uzeo po euro, odnosno po 120 dinara, to je u redu. Kupio sam recimo turpije, štilove, po 150 dinara komad, ja sam kupio 5-6 komada, nek se nađe, ne radi vam mnogo s tim, ali nek ima jedan mač, što me iznenadilo da je 3000 dinara od 40 cm, a znam da je svugde više, ali ostale cene to više nema mere. Znači, koliko god misli da je nešto jeftino ili skupo, samo jedna stvar je bitna, da li ti treba ili ne treba. A ako treba, moraš kupiti, pa nema veze koja je cena, ako ne treba, ne uzimaj, čuvaj to novca što ima, jest da i on možda devalvira i da ode, tako da se ne zna šta je pametnije. Ono što će nam trebati za mjesec, 2, 3 dana, možda je pametnije kupiti sad, ali eto, ova svjetska ekonomska kriza je napravila to tako da nismo više pametni šta je ispravno. Toliko za ovaj video. Gledajte nas, pratite, pitajte, tu smo da pomognemo za sve što treba i još jednom budimo ljudi, nemojmo jedni druge ugnjetavati, nemojmo podcjenjivati. Tako, živi bili pa se vidjeli.